putna i komunalna infrastruktura, uređenje deponije u Srnju, ali i razvoj poljoprivredne proizvodnje bile su neke od tema o kojima je u Srnju sa meštanima razgovarala gradonačelnica Kruševca Jasmina Palurović. Ona je sa saradnicima i u društvu direktorki javnokomunalnog preduzeća Kruševac Snežana Radojković i bivšeg gradonačelnika Kruševca Bratislava Gašića obišla radove koji se na više lokacije izvode u ovom naseljenom mestu, a kako je zaključeno za rešavanje svih ovih problema neophodno je zajedništvo meštana i dobra saradnja sa mesnom zajednicom i lokalnom samoupravom. Također na skupu u Srnju rečeno je da će sve ono što je za ovu kalendarsku godinu predviđeno budžetom biti i odrađeno, te da je neophodno odrediti prioritete i za narednu. Bilo je potrebno danas da se vidimo sa meštanima Srnja i, sa okolnim, i iz okolnih sela iz prostog razloga što je u planu dosta toga da se uradi ove godine što se tiče Srnja. Ljudi su imali pitanja puno i oko regionalne deponije na koja smo mi odgovarali. Ono što se tiče infrastrukture, to najviše naše sugrađane interesuje, to je asfaltiranje puteva i sređivanje puteva. Mi se trenutno nalazimo u Maliničkom Sokaku gde radimo sa nami i sređivanje kanaleta i e, voda koje su, se spuštaju tim sokakom. E, u planu je asfaltiranje i tri ulice još u Srnju, tako da e, će građevinska sezona ove godine biti puna. Što se tiče regionalne deponije, e, imamo sređivanje i puta za regionalnu deponiju, e, sređivanje infrastrukture druge u pitanju je voda e, i struja. E, Radićemo i e, na sređivanju uopšte deponija, i saniranju deponije kao prostora koji je neophodno srediti da bi smo mogli da uđemo u onu prvu fazu regionalne deponije, izgradnju kaseta i obezbeđivanju infrastrukture za buduću regionalnu deponiju. Svi papiri su sređeni, ministarstvo će odabrati izvođača u narednih mesec, meseci i po dana, tako da ćemo znati i ko će raditi regionalnu deponiju u Srđu. Označuju nove regionalne deponije, a u kojoj će biti uloženo 25 miliona evra, sa meštenima Srdnja razgovarala je direktorka javno-komunalnog preduzeća Kruševac Snežana Radojković. 1984. godine je počela sa korišćenjem sadašnja deponija na lokaciji u Srnju i evo posle punih 40 godina država i Ministarstvo za zaštitu životne sredine, Ministarstvo građevine i grad Kruševac izdvajaju sredstva za izgradnju nove regionalne deponije. Nova regionalna deponija podrazumeva da će svi sanitarni uslovi izgradnja jedne takve deponije biti ispunjeni. Ona znači ogromna značaj za meštane svih okolnih sela ovde, ali i samog grada Kruševca i celog našeg regiona. Ova regionalna deponija koja planira se da se izgradi, ona će u sebi imati postrojenje za eksploataciju zemnog gasa pošto su se do sada dugim nizom godina velike količine metana nakupile u podzemnim slojevima zemljišta. Takođe će imati postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda i sva voda koja se bude slivala sa deponiji u Srnju će izlaziti kao tehnički čista voda u dalje vodotokove kroz Srnje i ulivaće se u postrojenje za otpadne vode ili dalje tokom kojim bude bilo predviđeno takođe kasete postojeće biti zatvorene i rekultivisane a nova deponija i nove kasete koje se budu gradile biće pod najmodernim standardima ovo će biti jedino Na sanitarna deponija na Balkanu koja će imati postrojenje za mehaničko-biološki tretman otpada, tako da ćemo biti jedan od prvih gradova i prvih okruga koji će moći i na taj način da odlaže smeće. Tako da očekujemo, možda ne u prvih nekoliko godina, ali u kasnim godinama ogromne benefite kako za stanovnike ovog kraja, tako i za ceo grad Kruševac.